Gde ste bre ljudi, ja vas ponovo na kanalu Filip Gamer 09. Danas igramo Minecraft preživljavanje. Kao što vidimo, tamo odmah imamo selce. Ovdje smo dobili početni čest koji bome je sasvim lep čestić. I ovako da pokrijemo sva drva. Ovako da kokljamo sprus. Darkok će nam bude znači jako potreban. Bar da imamo melon seeds, ali nema. Ima coco beans, imamo stick, imamo ovo, imamo i mushroom. Dobro, neću da radim ovaj čas, što treba i uzet ću naravno peče. Ne treba da većenja, tako da ne moramo da tražimo ovce, nego već odmah idemo u selo. U selo, zato što u selu, kao što vjerojatno znate, imaju čestovi, tako da i bar 2-3 epizode ćemo da preživljavamo u selu, zato što izgleda je ovo selo napadnuto, dok selo nema ništa. Ja ovdje da živim neću, što je ovo selo napadnuto, ali uzet ću samo jedan krevet od njih, tako da idem sada lutujem ja ovu kuću. Ima jedan čestić u kojem ima baš puno jabuka i ovo perije neću da uzem, zapravo ću uzem ceo čest. Da imamo ljudi kod sebe te čestove, zašto će kasnije da mi treba i vjerojatno će neki dan i druga neko da ubacimo Minecraft preživljavanje ovdje, tako da uzet ću je za svaki slučaj. I još kreveta. Uglavnom, evo sad idemo ovdje gore. Ovdje uvijek ima dobre stvari na čestu. Kao što sam rekao, odmah ljudimo je na početku. Imamo super stvari. Imamo tričak, a imamo helmet. Imamo ovce, imamo i bread. Odmah stavljamo petlju. Šta je ovo? Ljudi, ovo najviše mrzim kad mi se dešava. Sad moram ovako i tu da premestim. Sad imamo i helmet, imamo i mač. Odlično. Uzet ćemo ove dve peći. Da imamo kod nas. Šta ćemo s jacima? Idemo dalje da lutujemo. Zato što postoji mogućnost da nađemo baš jako dobre stvari. Kao što često. Imamo hleb, imamo baked potato, to ćemo da uzemo. Uzimamo i chest. U prošle kuće nisam uzeo chest, tako da evo sad ću da ga uzem. Znači nemojte mi hitati, ali moram da uzimam te chestove ili mi trebaju. Mislim, treba će mi da napravim svoju kuću. Pa da imam chestove, da ne moram da trošim drva. Dobro što smo dobili jednu mač na početku, znači nećemo morati da trošimo arone na mač. Farma. Farmicu ja ću ovdje da lutujem. Da vidimo kod sebe, naravno. Šta će ovo seljacima? Uzeli smo ovo. I uzet ćemo i ajde šta fali. Ne znam šta je ovo. Ja mislim da je ovo bitrod. I mogu da ga jedem, ali ja ne želim da ga jedem. Ja želim samo da cepam to. Tako. A uzet ćemo im i ovaj komposter. Zašto sve to nama lepo da treba. I ovo su ljudi moji 2 sela koja su lutovana. Ovo je ogromno selce. I ovu kuću tražili. Jesmo, uzeli smo čest, mislim lutali smo ga. Puni inventar, tako da, Znači, taj deo smo lutali. Sad idemo ovdje. Ima ovdje još jedan komposter, uzet ćemo ga, što ne. I eno tamo je još jedan čest. Raznit ćemo ga, nećemo uzeti stvari. Da pa vidimo samo što ima. Ima super stvari, tako da. Raznit ćemo ga. Imamo emeralde. Tu ima samo krevetić jedan i ovdje. Da. Dobro, eno neka velika kuća, tako da tu očekujem nešto. Mi smo tu kuću već lutali, nemam pojma. Prvi put sam u selu, u ovakvom selu. Ima samo krevet, česta nema. I mi pričajte ako sam nešto propustio, zato što odimo čestić, ja različćemo ga. Uglavnom gluposti, uzet ćemo mi ovaj crafting. Tako. Ne znam zašto sam uzeo craft table, ovaj neki, ali dobro. Evo ga pumpkin, uzet ćemo njega. A ovo puno inventar, tako da ništa od pumpkina. Čekaj da onaj beetroot sam zapravo. Ovaj čest sam utao, lano nisam ovdje utao. Još emeralda, može. Razili smo čestić.
I to je to što se tiče ovog sela. Ja ću da begam iz ovog sela, najvjerovatnije. Zato što to selo je napadnuto od strane, verovatno, piliđara, zato što nema niko drugi, razumete, da napadne tako selo. Tako da ja begam iz tog sela što pre mogu, da ne bi mene slučajno piliđari uvatili. Tako da. Inače, ako želite da nastavim sa shaderima, pišite u komentarima, meni su shaderi, baš mi se sviđaju, samo što jedno... O! Šta? Selo pored sela. Jel te? Ili sam ja već samo istražio. Istražio sam, a nisam uzao K-Bale. To će kasnije jako da mi treba. Ali morat ću nešto da bacim iz inventarija. Tipa evo u ružu. To je to. K-Bale. To mi treba. I ovdje negdje u čestini ću napravim kućicu. Tako da, nećemo sigurno u ovoj epizodi da pravim kuću. Ja ću tokom epizoda, tačnije kad ne bude snimao, ja ću ljudima da pravim kuću. Tako da, evo, to će vjerojatno da bude ovo tu mesto, zato što imam dosta prostora. Samo ću ja časkom ovu travu ako da iskopam, da se zna da je to naše. Znači, tako. I to je to. Vidimo još nešto, samo što se ne vidi u ovoj teksturi, tako je shaderima, vidite. Ima tu još trave, samo što vidite ne vidimo. U ovoj shaderima to ne može se vidi. To mi se sviđa. Tako da, ja ću ljudi moji ovdje da završim klip. Ja sam malo kratak, ali nadam se da se svidio. Ako jeste, obavezno stavite like, subscribeujte se na moj kanal, a do tada, ljudi moji, veliki pozdrav. Bok.